dobila ovo rešenje? Ne. Ne? Nisam još. Kako nisi dobila? Pa nisam tek utoje dolazi pošten. Aha. Ovaj, a jel ti tu ovo... Ovo što nam je dao sudija, onda kad smo bili. Jel ti tu kod tebe? Onaj papir. Pa ne znam tamo sam negde carilo, što? Pa, jel može ovaj, kako se zove, da doneseš, da mi pročitaš šta piše? Ovde mi se me nešto ne slaže. Jel ti tu? Ne slaže mi se... Ja moram da potražim tamo. Pa ajde potražaj, ja ću te pozovem. Ajde. Ajde.